Kakve utiske nosiš iz Splita? Ja vama ne mogu da objasnim, da opišem kako je bilo, kako su me dočekali, mislim videli ste, objavila sam snimak na Instagram profilu. Zahvaljujem se i ovim putem i kao što znate, mislim, bilo je više mojih kolega to veče i bilo je prolepo, ja sam čak i ostala malo posle svog nastupa da su pevali Saša Matić i Aca Pević, ali bilo nezaboravno i definitivno moj najlepši nastup. Da li možemo da kažemo da je to bilo uvertira za koncert Tvorenje? Pa eto, možemo, kažemo na neki način. Kako si zadovoljna, kako si jao? Pevala sam samo svoje pesme. Pošto inače, naravno, pevam i tuđe pesme, ali eto, pevala sam samo svoje i svaku pesmu su pevali i prešli. Da li si zadovoljna kako je prošao album za sad? Da, pa tek je izašao, prva pesma izašla nešto ranije, pa na 7 dana po 2. Još je rano pričati o tome, ali do sada odlično. Da li je Malom Aleksandru i dalje javno mesto omiljena s obzirom da si nam pre nego što izaš? Jesu. Ni jednu drugu ne reaguje. Pa reaguje, boli sve. I uglavnom kada pustimo neku drugu muziku, traži da mu hoće mamine pesme, jer je navikao verovatno. Zato što sam ja poslednjih par meseci stalno slušala, preslušavala i on je isto bio pored mene i slušao i sad stalno traže da mu puštam i dalje. U razgovoru sa Cecom saznali smo da mali Željko voli Breninu pesmu Mile voli disko. Da li Aleksandar voli pesmu neke druge pevačice? On voli sve. Šta god pustimo, on sluša, ali uglavnom to nešto malo modernije i kada je brže ritam u pitanju. Da li planiraš odmor neki? Ne, nemam vremena. A šta radiš kada te ne slušao Aleksandar? Kada te ne sluša? Kada me ne sluša, pa vidim njega, šta ću. Da si stroga, ali misliš da si stroga mama? Pa, trudim se da ne bude mnogo, ali prosto, znate sami kakva su deca, idu dok mi god mogu, nemaju granice, tako da... Ko je stroži? Ili Filip? Pa ne znam. Kako kad? Filip bude uglavnom super, neće da viče, ali kad jednom poludi, onda je tu kraj. A koga više voli, Brenu ili Bob? El deli tu, komu više povlađuju? Pa ja mu voli sve. Proste tako dete da kogod dođe, a svi dolaze tamo, naši, kogod dođe on je srećan i kada nema nikoga, kaže, a ko će danas da mi dođe, ko će doći neko? Čekaj, Aleksandra, bila je ta neka mala šala, Filipe, kaj bi prvi put poručio mrš, da sam njemu poručila se, potjeram ti ili ja sam za obrot? Ja sam njemu marš. Da, to mi je napisao komentar, sadili smo u dnevnoj sobi, ja nisam ni znala da, naravno, da otvorila i videla, rekao da si napisao ovo manje. Filipe, jako utisao u tom novom? Jeste, utisao kako smo mi zajedno, da, svemu. Znači da ti je neka Italija možda, što obzirom da svaki album prolazi i tekako dobro. On je uvijek. I moram samo što jedno primetiti, ti si možda jedina zvezda pored Ceci Brene da je za tako kratak period postigla ogromnu popularnost i da eto možda napuniš arenu, bili da smo u Splitu sad ja, uradila. Ja nemoj da me pališ. Pa ja pevam već... Vidiš, to je statistika. Pevam već 10-12 godina i imala sam tu sreću da pesmu koju sam do sada snimila, eto, odlično prolaze, da gde god dođe publika me voli i god sam verovala u sebe, radila na sebi, što se vidi, evo sada se za ovaj album položila sebe kao nikada i to je moralo da se vidi prosto zato što se nikada ni za što nisam toliko potrudila kao za ovaj album. Koje kolege su se sjavile da ti pohvale nove pesme? Jo, dosta mi je pisao. Bili su Todorović, Andrana, Anastasija, ne mogu se, mnogo njih. A koliko ti imponuje što mnoge tvoje koleginice, evo za koliko manje od mesec dana, 80% tvojih novih pesama pevaju na svojim nastupima? Pa ja sam srećna zbog toga i ja pevam rado njihovim pesmama.